Slovački narodni dom u Staroj Pazovi centar je svakodnevnih kulturnih zbivanja još od 1928. godine kada je sagrađen. Tako je i danas. U Slovačkom kulturno-umetničkom društvu Heroj Janko Čmelik, koje koristi ove prostorije, je preko 200 aktivnih članova. S obzirom na starost, objekat iziskuje velika sredstva za održavanje. Dosta toga je urađeno poslednjih godina, zahvaljujući pomoći lokalne samouprave, sekretarijata i drugih institucija. Na renoviranju se radilo i ovog leta. Zamenili smo ulazna vrata koja su bila stvarno u jako lošem stanju, zatim ovih par prozora tu sa zadnje strane zgrade i takođe gore. Za sada je to samo početak, svesni smo da moramo da izmenimo sve, ali s obzirom na to da smo od Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje i nacionalne manjine dobili 350.000 i dodali još svojih vlastitih sredstava nekih 50-60, uspeli smo ovo da uradimo. Nekoliko prostorija je okrečeno, a na zgradi su ugrađeni i alarmi. U ovaj naš prolaz stavili smo reflektor koji je mnogo značajan i osvetljava ovaj prozor, zato smo dobili sredstva iz mesne zajednice, a sada očekujemo, zahvaljujući mesnoj zajednici, upravo na ulazu da se napravi rampa za invalide, što će biti značajno za sve koji posećuju ovaj dom i za invalide da mogu da uđu u ovu zgradu. Pored lepšeg izgleda, novi prozori bi trebalo da doprinesu i energetskoj efikasnosti objekta. Jer dom koji ima 500-600 kvadrata, možete misliti kakvi su računi. Oni mesečno iznose u zimskom periodu 50-60 hiljada, a mora biti grejanje uključeno kako ne bi popucale instalacije, ali i zbog toga što ovde dolaze deca i stalno imaju aktivnosti. Naredne godine u planu je i zamena drugog dela stolarije, odnosno prozora sa ulične strane zgrade.